Zdravo svima i dobrodošli na YouTube kanal Ključevi univerzuma. Moje ime je Predrag Petković. U ovom videu govorit ćemo neke informacije o vladaru vašeg horoskopa, odnosno o vladaru vašeg ascendenta, koji zapravo predstavlja vaš podznak. Vladar vašeg horoskopa nije znak, odnosno planeta koja upravlja vašim znakom, već je planeta koja upravlja vašim podznakom. On je zapravo, odnosno ona, je predstavnik vas u vašoj natalnoj karti. Dakle, ne gledamo u tom kontekstu koja planeta upravlja vašim znakom, naravno to gledamo, ali ne u ovoj priči današnjoj, već gledamo kako je postavljen vladar vašeg horoskopa, vladar vašeg ascendenta. Zapravo to na neki način govori i o vašoj sudbini. Naravno da tu kombinujemo i mnoge druge stvari. Planete koje se nalaze u prvoj kući, koja zapravo jeste podznak, zajedno sa vladarem podznaka, i to na neki način je vrlo, vrlo bitan faktor za određivanje opšteg kvaliteta života, opšte sreće ili nesreće, sve zavisi od toga kako je ascendent, odnosno vladar ascendenta ili podznaka postavljen. Šta to znači vladar ascendenta i šta znači kako je postavljen u natalnoj karti? Ajde da kažemo ovako, znači svaki podznak, odnosno znak, ima svog vladara. Marsom upravlja Ovan, Bikom upravlja Venera, blizancima Merkur, rakovima Mesec, lavovima Sunce, devicom Merkur, vagom Venera, škorpijom Mars i Pluton, strelac upravlja, odnosno Jupiter upravlja strelcem, jarcem Saturn, vodolijom Saturn i Uran i ribama upravlja Neptun i Jupiter. Dakle, ako su neki od vaših podznaka ovi, znači moraju biti neki od ovih 12 koje sam rekao, te planete koje sam pomenuo kao vladare horoskopa, odnosno ascendenta, tražimo gde su oni u natalnoj karti. Recimo, ako ste poznak lav, gde je sunce u momentu rođenja, u kojoj je kući, u kom je znaku, kakve aspekte ima, da li prima dobre ili loše aspekte, da li se nalazi u lošoj ili dobroj astrološkoj kući, sve su to elementi koji jednostavno se gledaju kada je u pitanju vladar ascendenta, doduše bilo koja planeta, ali ascendent je nešto lično, najličnije, ascendent je naše telo, ascendent je naš karakter, samim tim karakter formira sudbinu, znači tu je naše zdravlje, tu su naše tendencije, tu su jednostavno naši kvaliteti, mane, vrline, sve ono što negde jeste temelj naših života nalazi se u ascendentu, odnosno samom podznaku. Podznak se menja na svakih 2 sata, otprilike, dok se znak zodijački menja jednom u mesec dana i zato je podznak ličniji, važniji, bitniji, jer se brže menja, recimo u jednom zodijačkom znaku za mesec dana se rodi na hiljade i hiljade ljudi, međutim, baš u tom mestu, u tom vremenu, u tom minutu, u tom gradu, sužava se zapravo čitava priča i zato je potrebno datum vreme i mesto rođenja zbog geografske širine i dužine da se izračuna podznak i on je ta najličnija tačka i ona vas razlikuje zapravo od svih drugih ljudi koji su rođeni možda čak i par minuta kasnije, pa im podznak može biti potpuno drugačiji, a samim tim su i planete u potpuno drugim kućama i zato je podznak negde važniji, bitniji i važan je za analizu, zato što ono što se nalazi na samom podznaku, na ascendentu, u prvoj kući i gde je vladar prve kuće zapravo govori o nekoj vašoj sudbini. Ja sad neću reći sve moguće kombinacije, niti je moguće, jer ih ima bezbroj, šta jednostavno jedan vladar ascendenta može da ukaže u horoskopu, ali ono što je bitno da znate gde je otišao taj vladar, zapravo u koju otišao kuću, koji znak i naravno kakve aspekte ima sa drugim planetama, jer to govori o nekom vašem životnom putu, o nekom jednostavno
nekoj predodređenosti, nekoj sudbini, nečemu što predstavlja vaš životni tok. Kada vladar ascendenta ili vladar prve kuće u prvoj, definitivno je velika usmerenost na samog sebe, jer je vaš vladar u vašoj kući, znači vladar prve u prvoj kući, predstavlja izuzetnu usmerenost na sebe. Nekad ovo može biti dobro, nekad može biti loše, zavisi da li dovodi do jakog, da kažem, egoizma, egocentrizma u tom slučaju, ili na neki drugi način je osoba na sebe usmerena, što može da ukaže pozicija, znači, te planete u znaku, koja je planeta, koje aspekte prima i tako dalje. Ali generalno vladar prve u prvoj je dobar za prosperitet, za jedan životni put, najčešće planeta tada i u svom sedištu, i to je generalno dobar pokazatelj da je osoba jako fokusirana na neke stvari u svom životu, samo kažem da nije u nekoj krajnosti što se vidi na osnovu drugih aspekata. Kada je vladala prve kuće u drugoj, to je kuća novca i to je relativno, ajde da kažem, dobro za one koji žele novac, finansije da zarade, da steknu, da kupuju, i uopšte onima kojima je novac negde vrlo važna ili bitna stavka ili vrlo potrebna. Dobro je da se nalazi vladar prvo u drugo, jer negde ta osoba kroz svoj život na neki način ipak ima veću mogućnost za sticanje novca, zato što je usmerena na drugu kuću. Naravno, ako su aspekti dobri, sticaći novac lako preko onih stvari koje simbolizuju planete koje se nalaze u drugoj kući, u kući novca, ali kažem, to je generalno za financije dobro. Kao što je vladar prve kuće u trećoj, ako vam je vladar u trećoj kući, da kažemo da je to izuzetno dobar naslov za sticanje znanja, za obrazovanje, za informisanost, za komunikaciju, sve veštine trgovine, za putovanja, za odnose, najčešće dobre sa okolinom, sa braćom, sestrama, ali generalno je treća kuća po meni onako najinteresantnija kada je u pitanju znanje. I te osobe su gladne znanja, vole da čitaju, vole da se informišu, vole da budu u toku, vole da se kreću, vole da putuju. Znači, jedan dinamičan mentalni tempo, pa i fizički, može da ima veze sa vladarem prve u trećoj. Naravno, kad vidimo s kojim planetama je taj vladar aspektovan i druge neke stvari, možemo da razradimo priču mnogo dublje, ali kažem, generalno je dobra situacija. Dok je vladar prve u četvrtoj kući, može da bude i dobar, može da bude i opterećen, ali ako je dobra četvrta kuća, ako je vladar prve kuće ili ascendenta dobar u četvrtoj, četvrta kuća vam je porodica, četvrta kuća su roditelji, četvrta kuća je početak pa i kraj života negde, četvrta kuća su preci. Recimo, ako osoba ima problematičnu četvrtu kuću ili je generalno vladar četvrte kuće koji predstavlja pretke, problematičan, teško postavljan, loše aspektovan, onda je osoba kao vladar prve u četvrtoj direktno povezana sa nasleđem predaka, roditelja, rođaka, i ako postoje teški elementi, vrlo je moguće da osoba vuče neku porodičnu kletvu, naročito ako je tu u pitanju Saturn, Mars, Pluton, ako je tu južni mesečev čvor, ili su to vladari, recimo, ascendenta, pa su u lošim aspektima sa tim planetama, definitivno da sve ono što je preko kuće, preko porodice, preko predaka, vrlo loše utiče na osobu i može da privuče vrlo problematične situacije. Recimo, ako je vladar prve kuće, recimo Saturn, poznak Jarac, u četvrtoj kući, u kući predaka, to bi palo u znak ovna, da je Saturn u znaku svog pada, dakle tu vidimo nasilje u liniji predaka, Saturn u ovnu, grubosti, možda i neka ubistva, ko zna šta, i naravno da koji je vladar prve kuće u četvrtoj kući, da osoba jako je negde konektovana na sve ono što se dešavalo u liniji predaka i da negde nosi vrlo opterećene programe koje mogu biti bukvalno i kletve, koje mogu da ju usporavaju, otežavaju ili da ju donose zaista dramatične situacije u životu. Naravno da nije samo vladar prve u četvrtoj pokazatelj svega ovog, kad je vladar prve i četvrte, i vladar četvrte u lošem aspektu između sebe, znači ima i puno drugih pokazatelja, kada je vladar četvrte loše postavljen, odnos vladara četvrte i prve, dakle imamo kombinaciju kada je ta porodična linija kroz četvrtu kuću problematična.
Ako je vladar prve kuće u četvrtoj dobar, onda se osoba fantastično osjeća u krugu svoje porodice, tu crpi snagu, fokus je na porodičnom životu, relativno mirnom, posvećenost familiji, porodici i svemu onome što predstavlja četvrta kuća. Takva osoba uvek sagradi kuću i kroz vreme stiče nekretnine i ako je dobra planeta, onda je kuća se opisuje, recimo ako je tu Venera kao vladar prve u četvrtoj, kao lepa, sa puno cveća, sa puno lepih ukrasa, slika, lepog nameštaja, što je sve Venera. Dakle, sad opisi mogu da idu detaljno u skladu sa znakom, sa planetom, šta se u kući nalazi, kako kuća izgleda i tako dalje. Sad nećemo da idemo u te opise. Uglavnom, vlada prve u četvrtoj, kaže, može biti i loš i dobar, sve zavisi kako je osoba povezana, odnosno konektovana sa linijom predaka, sa jednostavno rođacima, šta je bila u generacijama unazad i jednostavno sve to formira neku sliku. Vladar prve kuće u petoj je generalno dobar, jer je to kuća sreće ili male sreće, kako je zovemo, kuća ljubavi, kuća kreativnosti, kuća svega lepog u životu. Sve ono što volimo je negde vezano za petu kuću. Tu je i druženje, i zabave, i provodi, i neki jednostavno ljubavni događaj, avanture, strasti, sportovi, hobi, sve one, da kažem, lepe neke stvari, zabava, izlasci, provodi, sve je to vezano za petu kuću, pa kada je vlada prve u petoj, osoba je negde vrlo kroz život upućena da će imati jedan vrlo dinamičan i aktivan život po ovom pitanju, a može se desiti da je jako usmerena na decu ili dete, peta kuća također predstavlja decu, tako da vlada prve u petoj može da bude i život koji je dosta usmeren, da kažem, ka životu deci. Ajde da kažemo. Vlada prve u šestoj, prva kuća onako baš problematična i loša, to je kuća bolesti. Kad vlada prve kuće ode u šestu, nije dobra pozicija, pogotovo ako u lošem znaku, ako je loše aspektovana planeta, onda vladar prve kuće tu gubi kvalitet, gubi snagu, gubi energiju, gubi jednostavno vitalnost i samo po sebi telo često može da bude osetljiva tačka, je sad koji delovi tela, zavisi od planeta, od znaka u kojem se, recimo, nađe vladar prve kuće, to će odgovoriti anatomski nekim delovima tela, tako da u svakom slučaju vladar prve u šesto je već negde onako sumnjiv, nije dobar položaj, zato što je to kuća koja se nešto kvari, a ako je vladar ascendenta, vladar podznaka u prvoj kući, šta se kvari? Telo ili neki životni put, životni tok i tako dalje. Jedino, kada ovo može da bude dobro za posao, da je osoba jako usmerana na posao, ako je dobro aspektovana planeta, jer šesta kuća govori i o poslu, neko ko je vrlo vredan, disciplinovan, radan, ko je posvećen poslu, ko je negde u tom kontekstu nosi neku ambiciju, to može da ima bolju konotaciju, ali generalno treba preispitati svakako zbog šeste kuće kako je stanje horoskopa na drugim mestima, jer kad je vlada prve kuće u šestoj, on generalno nije baš neka srećna pozicija za samu osobu. Kada je vlada prve kuće u sedmoj, osoba je direktno usmerena na druge, znači zavisi od drugih, a primarno je bitan brak, bitna je zajednica, zajednički život, iako je dobro postavljen vladar prve kuće u sedmoj, on je najčešće zapravo u znaku svog izgona ili pada, odnosno u znaku svog izgona, ali u svakom slučaju vlada prve u sedmoj, ako je loše postavljen, osoba stremi ka braku, ka zajednici, međutim loše postavljen vlada prve u sedmoj znači da ona ili on u braku zapravo vrlo loše prolazi. Ako su loši aspekti, može da dovedi do razvoda, prekida, stresova ili ko zna kakve stvari. U svakom slučaju to je usmerenost na partnerski odnos. To je, znate, ono kad imate ljudi koji su stalno negde nose, imaju tendenciju da budu s nekim, da budu u odnosu, da se udaju, da se ožene, znači često to može da bude vladar prve u sedmo ili vladar prve u aspektu sa sedmom ili vladar prve u aspektu sa petom ili u petoj. To su sve pokazatelje da osoba ima strašnu želju, jednostavno da ne može da se ostvari u potpunosti sama i konstantno traži nekoga ili ga nađe, ako je dobro aspektovan,
vladala prve kuće u sedmoj, definitivno će osoba imati dobar i kvalitetan brak i tu će se pronaći negde, ali ako je loše postavljen, jednostavno to će biti lom, to će biti jednostavno vrlo loša pozicija, baš ono na što je osoba usmerena, to je sedma kuća ili partnerstvo, ako se to prekine ili je loše, osoba zaista negde loše prolazi kroz čitavu tu situaciju, to onda može biti loše. Vladar prve kuće u osmoj je jedna od najlošijih pozicija u astrologiji, naročito ako su malefične planete u pitanju, ako su loše planete, jer osma kuća je kuća borbe, kuća težine, kuća bola, pa i kuća smrti, kuća završetka, kuća teskobe, kuća koja je vrlo teška, naporna, ponekad i opasna, i vladar prve kuće u osmoj, generalno osoba svesno, nesvesno skraćuje sebi život ili dovodi svoj život u opasnost, ne razmišljajući možda o postupcima koje radi, i kad god neko ima vladara prve kuće u osmoj kući, tu zapravo treba detaljnije proanalizirati i druge aspekte u horoskopu i šta je sa vladarem osme kuće i kako je aspektovan taj vladar ascendenta u osmoj kući, koja je to planeta, koje su to u potencijalu opasnosti ako ih negde ima, da osoba obrati pažnju, jer osma kuća je kuća opasnosti, a naravno kad je vladar ascendenta u osmoj kući, znači vladar vašeg podznaka, onda je neka tendencija da se nađete baš tamo gde je situacija opasna, problematična, rizična i sve ono što nosi osma kuća. Ne zaboravimo da su osma kuća i kletve, da osma kuća može biti magijski napad, pa su to osobe koje su vrlo negde otvorene da privuku takve stvari ili da jednostavno se ta energija vrlo lako zakači za njih, koja naravno može jako na neki način da upropasti neki njihov životni put, cilj, a nekad i da skrati život. Dakle, nije dobro kada se vlada prve kuće nađe u osmoj. Ako je dobro aspektovan, ako je dispozitor dobar, to može da izvuče situaciju. Naravno, nije onda stvar tragična, ali u svakom slučaju te stvari treba pregledati i videti zapravo šta hoće da nam kaže taj deo horoskopa kad je vladar prve kuće u osmoj. Kad je u devetoj kući, naravno to je dobro polje, to je polje velike sreće i eto, samo razlika jedna kuća gore-dole, osma je baš teška, rizična, opasna, a deveta je već kuća sreće, znači kad je vladar prve kuće u devetoj, ako još dobro postavljen, velika indikacija da osobu prati sreća kroz život. Deveta kuća ukazuje da je osoba vrlo, vrlo otvorena za putovanje, dakle puno će putovati i naravno možda će čak živjeti u inostranstvu ili će sigurno imati neku konekciju, neki ozbiljni kontakt sa inostranstvom. Dakle, ili putovanja, ili život u inostranstvu, ili neki možda poslovni segment života bude sa tim povezan, ili u svakom slučaju, to je deveto polje, polje strelca, inače u horoskopu, polje Jupitera, znači kao polje kojim prirodno vlada, koji vlada strelcem, odnosno devetom kućom, i dobro je da se vlada prve nađe u devetu, dobar je za studije, dobar je za duhovnost, dobar je za moral, za kvalitet ličnosti u tom nekom duhovnom, moralnom smislu, pravednom, i tu ćete vidjeti, da kažem, dobru poziciju. Kad je vladar prve u desetoj kući, to uvek ukazuje da je osoba karijerist, da je jednostavno sklona tome da šta je deseta kuća, tron, pozicija, to je vrh neba, to je vaš status, vaš ono što vi ostvarujete kroz život, najviše što je moguće, to se vidi kroz desetu kuću. Pa ako je vladar prve kuće otišao u desetu, naročito ako se nalazi baš negde na MC-u, na vrhu neba, onda smo sigurni da ta osoba zapravo negde mora da doživi veliku sreću, odnosno uspeh u karijeri, u onome jednostavno na što se ustremila. Ustremila se tamo gde je otišao vladar ascendenta, ako je to deseta kuća, goriš, ako je dobro postavljena planeta, onda je to neminovan uspeh u profesiji, u statusu koji osoba želi da ostvari u svom životu. Vlada prve u 11. generalno dobra pozicija,
jer to je polje naših planova, naših namera, naših želja, to je polje različitih udruženja kroz koje možemo da prosperiramo, to je polje prijateljstva, to je jednostavno, po tome vidimo da osoba je izuzetno usmerena na društveni život, da ima puno prijatelja, da ima, ne mora puno, naravno, da ima malo, ali onih važnih, bitnih, jakih, često su to sudbinski prijatelji. Dakle, vlada prve kuće u 11. je generalno dobra za mnoge stvari, a naročito za realizaciju nekih želja, namera, planova, ideja koje osobe ima. Nekad je to uz pomoć prijatelja, nekad je to samo dobar odnos i kvalitetan život u kom ima zapravo kvalitetnih prijatelja, ili jednostavno će se osoba kroz vreme sticati nova poznanstva, nove ljude, nove prijatelje. To je generalno stvar koja dosta obogaćuje život. Dok je vladar prve kuće u 12. često problematičan, to je karmička kuća, zatvorena kuća, kuća prethodnih života, kuća skrivenih stvari, kuća tajni, pa li da li ja sama osoba već sa vladarem prve u 12. nosi neku tajnu, možda bude i neiskrena ili možda ne govori puno o sebi ili krije neke stvari, a to može da bude i posledica nekih karmičkih, da kažem, programa koje nosi. Vlada prve kuće u 12. osobi ima tendenciju da se vrati u onaj život koji je živjela pre, da li zbog nekih okolnosti, zbog nekih ljudi, zbog neke osobe, ali nekako je još uvek ostala vezana za neke ritmove prethodnog života koji se još uvek nalaze kao jači zapisi, naravno u polju nesvesnog, ali negde kao jedan program koji se vuče. Ponekad to može da bude problem, da osoba može da nastavi da živi u ovoj inkarnaciji nekako, a ponekad to može da bude i dobro, jer osoba nosi neka iskustva, neke talente ili neka unutrašnja, kako da kažem, neke impresije ili samskare koji mogu da pomognu da se kroz ovaj život lakše ide. Sve zavisi kako je taj vladar postavljen, koja je to planeta. Naravno da je teže kad imate vladara prve Saturna u 12. Već sam Saturn u 12. je težak i to je jedna od loših, težih pozicija Saturna, a da ne govorim zapravo ako bi Saturn tu imao neke kvadrate, recimo sa Marsom, tu bi onda videli nasilja u prethodnim životima ili težak kraj života ili mučan prethodni život, pun strahova, panike, nasilja i ko zna šta je ta osoba proživela onda sa vladarem prve u 12. sa tim aspektom, a to se odražava na strahove, anksioznost, nesigurnost, povlačenje i u ovoj inkarnaciji. Dok ako bi vladar prve kuće recimo bio Jupiter, pa u 12. u trigonu recimo sa Suncem, onda ta osoba nosi snažne, duboke, duhovne impresije iz prethodnih života, filozofiju koja je negde sticala, neka znanja, duhovnost koju nasleđuje u ovoj inkarnaciji, i tako jednostavno 12. kuća ponekad može da ima i te pozitivne efekte, ali u većini slučajeva je to, da kažem, malefična kuća, kuća gubitaka, gde osoba gubi sebe, gde jednostavno ne zna šta će sa sobom, ne zna kojim putem da krene, to je prirodno polje riba inače, tako da 12. kuću dobro treba istražiti. Generalno nije baš najsrećnija pozicija kada je vladar ascendenta u toj kući, ali na neki način, ako su aspekti malo bolji ili dispozitor dobar, može da se jednostavno nasluti da se osoba izvlači iz nekih problematičnih okolnosti. Ovo može da bude i boravak u izolovanim mestima, u bolnicama, ovo može da bude, mogu da budu i zatvori, ili da se ograniči sloboda osobi, ili da jednostavno je ograničeno kretanje, fizički možda, zbog zdravlja, zbog nekih drugih okolnosti. Mogu da budu različite stvari, jer ipak 12. kuća ograničava osobu, zatvara je, distancira je, pa su često to usamljenici ili su jednostavno osobe koje vole da budu sami pa se povlače u neki svoj svet. Dakle, imamo puno kombinacija. Naravno, ovo je samo okvirno, kad se vidi ceo horoskop i sve ostalo, onda zaključujemo tačno o čemu se radi. Ja sad samo ovako bacam neke elemente koji mogu da budu važni. Dakle, uvek je važno da vidite zapravo šta je sa vladarem vašeg podznaka, sa vladarem ascendenta, kuće u kojoj je otišao vladar i aspekte koje on pravi su već, da kažem, neka baza, neki temelj, da kažem, vašeg života i na tome treba raditi. Ako je vladar ascendenta slab, u izgonu, u padu, u lošoj kući, sa lošim aspektima, sa drugim planetama koji narušavaju njihov životni put,
onda jedna od remedijalnih mera je da se vidi koji poludrag ili dragi kamen je vezan za vladara ascendenta koji je slab, da se nosi, da se on jača, da bi jednostavno negde osoba lakše prolazila kroz život ili da bi joj se manje tih stvari negde dešavalo. Pa recimo, ako je vladar recimo podznaka Venera, to je za one koji su poznali bik i vaga, a Venera natano loše postavljena recimo u Škorpiji, u kvadratu recimo sa Saturnom, onda osoba treba da nosi kristal koji je povezan sa Venerom, ima ih puno i poludragog i dragog kamenja, recimo da je jedan od kristala, odnosno od dragog kamenja, zeleni smaragd, koji je Venerin kamen, on se nosi recimo na domalom prstu desne ruke i on na neki način može kroz tu remedijalnu meru da umanji taj teret ili tu lošu postavku vladara ascendenta, kao i mantra koja se dobija za Veneru i tako dalje, koja se izgovara svaki dan, makar po 108 puta. Imamo znači puno tih stvari za svaki podznak, za svaku planetu koja je loše postavljena, znači treba da se napravi analiza, naravno detaljna, ovo sam samo rekao usput, da se vidi koji su to kristali, koji su to mantre, koje su to remedijalne mere, ili je možda potrebno ozbiljnije prvo energetsko čišćenje da se uradi, pa onda da se jednostavno nosi neki drag ili poludragi kamen, sve zavisi od toga koliko i šta osoba nosi karmički, porodično, što se sve vidi kroz analizu horoskopa. Eto, toliko ukratko, pričat ćemo još o ovoj temi, jer ovo je tema koja je neiscrpna, ali ovo je čisto onako da znate važnost vladara podznaka gde je, jer je to na neki način vaša sudbina. Puno vas pozdravljam!